passeren op mij. Papa. Nee, maar het is... Nee, nee, ik heb niet, maar het is zo warm, maar het is goed. Even over zo'n... Ook ik doe dat helemaal niet. Доброе утро, сына. Я поделилась на поколение за Чупова. Выбрала самбуровница. И себе я направила некакве као сочне мафине самбуровнице. Мас у мафини, иначе самбуровница. Ако ви не имате jednu лилу, који су онако префини. И које я не купуем ни не знам јести. Uglavnom, evo ja čitam sad ovdje sastojke i ja ovdje nigdje ne vidim ulje, ja vidim brašno, šećer, sodu za pečenje, za kuhanje, kako god, ajde, sol, jaja, maslac, mlijeko, vaniliju i boromce. Ja imam što više tri maslaca, mislim, ovdje imam od prošlog projekta. Ovdje imamo ovaj komad i ovo je isto otvoreno, ovo je kriva vrsta maslaca, ali dobro, poslužit će. Ove ću sada obrati pa ću i njih poslužiti. No, upotrijebiti zato što su slatke i onda sam mislila da neću kuparati ih mafina koji se nadam da će uspjeti, jer ovo je već treći recept koji snimam i treći recept koji nije objavljen. Stari drugi recept koji nije objavljen, zato jer nije uspio. Tako da, ajde krenimo. Živčana sloma kasnije jer moj tablet jednostavno čovjek naučio samo da gleda YouTube i to je to. Ja sam recept napisala, tako da eto, znači ja sam odlučila praviti duplu smjesu, što će biti zanimljivo jer ja nemam mlijeka, stvari imam, ali neće biti dosta, ali imam pričumno ovo baristino mlijeko, tako da... Evo ga, nadam se da je ovaj kur bolje. Dobila sam sugestiju na prošlom videu, pa evo, nadam se da je ovo bolje. Ovdje je moj recept. Thank you.
izgledaju instagramično, lijepo izgledaju, stvarno savršeno, ja sam nadam da su pečeni, samo su se razlili, ja sam previše stavila. Ovi što su u ovim malim kalupima se drže, a ovi su se malo rasuli. Mislim, ovaj se najviše rasuo, i ovaj, i ovaj. Ajde, ovi se još tu i drže nekako. Nešto zanimljivo, ali je skupo, ali je... Jako lijepo izgleda. Ja sam si mislila kupiti ovaj kao sapun za tuširanje. Ali ne znam koji bi. Traženje, a nećete pitat. Mislim, nije to sad zato što sam ja u Njemačkoj, nego tako isto i u Hrvatskoj. E, da vam pokažem ono sredstvo koje je dobro. Ostink mi to je. Ali je za... tekstil. Spreje, vidjeli ste u jednom od prošlih videa, možda čak u prošlom videom, ja se ne znam gdje je. A ovdje bio je tu, nema ga više. Jako je dobar. Evo i to je od 3.75. To je 95.
boga, to sam riješila. Račun je bio 25 eura, ali nisam ništa potrošila zato što sam iskoristila one bodove iz one payback bodove, pa nije me ništa izašlo. Pobjeda malo za promjenu. Sad ću samo staviti evo me, 40 eura kasnije. Tako. Ne znam da se vidi. Račun. Evo ga, 40 eura. Uzela sam si hlače za posao. I uzela sam si košulju jednu. Imam jedne hlače. I one su iz... mislim da se butik zove Babylos u Sisku, znači ako iz Siska obavezno provjerite taj butik jer imaju strašno dobru robu. Ja sam nažalost kupila samo te jedne. Da sam znala kupila bi više. Ali dobro, drugi put kad odem u Sisak ili ću reći mami da mi kupi. Zato što su jako dobre. Trudim se manje nositi ovih, kako se zove, no? Trudim se... Šta ćeš me kupit? Pa dobro, ali šta ćeš meni kupit? Smoka 49 centa. Pa što ja možem? Ja, vidi što ima. Dud, bijeli. Aj baš. Ovo će biti materijala za dva, ja ne zavijem. Koliko je? Jesi kad probala ovu kabu? Čokoladu. Košara, ja ove košare svaki put kupujem i svaki put mi ostanu kod kuće. Tako da, eto. Vrci je bio 4 euro. Ovdje kodem.
su bili mnogi. Ovo je dobro. Nema kuc s tim. Skupa ja za 4 eura u onome DM. Malo napare točno. Evo imaju sniženja. Sve 6 eura ovo. Šta je ovo? Ova plastika. 9 eura. Evo neka druga boja. I to nisu te. 15 eura pijama hoza. Ja, ove su sve široke. Ali 24 eura. Sunce to ovo. Dobro, popravili jesmo, vidi smo ti lijepo. Ima džinči. Još gori ako ja odim tamo sebi, ona je department. A ona je tamo. Evo, Dolce & Gusto kapsule, 3,5 eura. Kokos i ananas. Mogla si ti napraviti kruh? Kako mogla? Napraviti kruh. Nisam došla po kruh, došla sam vidjeti nije svaki vafle. Kuda? Vafle. A vafle, da je jedan tražio vafle. Imam ti ja onu mašinu. E, možda su ovdje. Hoćeš o... Crvenju tražim. Evo ga vafli za nečaka. Biće ti noga na YouTube. Pa hajde šta ko zna ko će jesu to noge. Pa dobro, oh, joj mi dovolju. Eto tu. Tamo one druge. Ispod Kleingebek. Euro i 70 su. Eto ti ih tu. Ajde, nima i ovi dole, nisam ih ne vidjela. Eto, skužila je da je treba kruh. Butter toast. Ili će ovaj? Evo. Euro i 30. Evo Milka na akciji. Pa i 30. Čokolada. Lind. Ja ne znam jes čokolada. Mislim, ja generalno ne znam jes tako da je. Papa tro. Pa niši. Nisam dugo vidjela ovaj tuc. Evo tuc na akciji. I pakovanja. Jo, to je sigurno fino. Ovo je rano. Honig i salt. Od. Honig i salt. Rajna pašnika. Kakvi su sastojici? Nisam čitala. Veliš bolje da ne znaš. Bolje ne znaš. Sigurno su držali u normalno. Da, normalno. Ali je Sonneblumen i Shea.
še. A dobro, hajde. Hajde, uzet ću i ja, ne bih se još udebljala. Shopping za kad dođu gosti. Evo sirevi. Kaufland je dobar zato što ima jako puno izbora. I evo je makačka valj. Aldi nema baš tako izbora. Najbolji je. Ali ne radiš ti gosti? Ne. Nema muzike. Pa da, čuješ da si ljudi, čuješ da si vjerojatno i ja. Pa da. Pa nemoj da se... Ne, u nekim minima, nego ćeš se u ovome čuti. Pa šta? Niko ne zna ko si ti. Kako misliš, pa nećeš to sve tako? Koš. Eto. Evo. Eto. Ja nisam baš osoba. Meni se ti imalo onak... Pa meni osobno, ja ne volim taj malo nekakav... Pa vidjet ću kako ću biti raspoložena. A šta tu dobiješ tri? Šta tu dobiješ tri šnite? Ja sam ti rekla neću što boje piše ubuće. Evo imam zabilježeno na kameru. Evo čisto za usporedku, ja sam uzela jučer, ona si za 3 eura. Takav slučaj je 7. Strudelteig. Ja sam trebala 8 dana kod kuće. Ali to je, za to sve je kriv YouTube. Znači, pretplatite se ljudi da ja džabe ne trošim novce. Evo, prvo ću vam pokazati dio DM-a. Dakle, imamo ove vrećice. Dođe 5 od 4 litre. Dođe 5 od 2 litre, dođe 10 od 1 litru, nekako mi se ovo činilo kao spakivije. Klasika, ovi ubrusi ili maramice ili kako god. Uzela sam 2 ova paketa. Zatim sam uzela, kako bi mi mafini drugi put bili instagramičniji, sam uzela ove, kao je u stvari karton ili nešto, uglavnom, za mafine. Moja Equa, nisam je dobro zatvorila, pa malo procurila. Uglavnom, tu piše you can do it. Iako kad sam već naručila, onda sam bila ono kao, eto, mogla sam ipak i na hrvatskom, ali dobro, ne veze. Ovo su forme ove za mafine. Dođe, u stvari nisu ni skupe, gledala sam sad u Kauflandu. 7 eura je bilo, mislim. Ima na videu. Evo, super. I mislim, joj, kako ovo dobro. Ovo je baš za mene. Ovo je vjerovatno perforacija dokud stavljate jel, mješavinu. Joj, odlično. 12 komada, 4 eura. Fantastična stvar. Znači, oni moji mali kuglofići su odlični. Moram ih samo oprati sada. Zatim sam uzela ove na nogice. Što je ovo jedna? A tu je druga. Već sam mislila da sam uzela jednu, tu je druga sfrkala se. Znači euro i 45, inače su 3 eura. Ove jako teško pronalazim, fantastične su 2,45. Ovi jedni mali kuglofi. Isto mislim oko 4-5 eura 6 komada. Onda još jedne ove forme za mafine. Uh,
za tuširanje sapun. I ove robe ste već vidjeli. Dakle, evo ga, to je to iz DM-a. Evo da to instagramično i poslaženo. Dakle, to. I sad idemo na Kaufland. Ljudi moji, 40 eura. Ovaj pak choy, ovaj je bilo, mislim, 2 eura po pakiranju. Zatim maslac. Maslac je bio na sniženju po 1,80 €. Ja sam uzela ovaj Landliebe, a Šegorica je uzela onaj Kerry. Tako da, eto, bili su ista cijena. Jedan ovaj mladi luk, on je bio 80 centa, ja mislim. Ovo sam uzela na Šogoricinu preporuku, rekla da je fantastično, znači ovo je indijski oraščić sa soli i sa medom. Sad ćemo reći koliko je to bilo. To je bilo 2,30 za pakiranje. Zatim sam uzela ove pernate. Uglavnom, pureće, kao kobasice, nešto, možda više kao hrenovka. Pa sam uzela da probam, jedno pakiranje je bilo 2 eura. Uzela sam 1 kilu brašna, uzela bi ja i više, ali nisam mogla nositi, pa neću. Evo još jedan pak choy. Onda sam uzela ovaj jedan sirovi šećer, jer ovako kolačima dalje je pokus. Pa čisto zbog toga. On je bio 1,05 €. Zatim sam uzela ovaj bijeli dud, sušeni. Ja ne znam jel ste vi to kada jeli, ja sam probala onaj, ja mislim, crni. Ili kakav je već. I bio je sasvim u redu. Pokušamo vidjeti, pakiran je u Italiji. Meni je to jako fino. Jaja. Uzela sam ovaj kačkavalj. On je bio 5 eura, 750 grama. I uzela sam ocat. To je to, ljudi moji. To je bilo 40 eura. I evo da vidite. Jesam se ja to s nečim jezo nešto. S nečim sam se zalila. Ovo su hlače. Evo ovako izgledaju. Znači crne, najklasičnije. Samo što su dole jeli malo šire. I ovo je košulja. Ja ću nju ovako nositi na ove kapre rukave. Neću je nositi na duge. I meni je to u principu, eto, samo tako da mogu nositi ove majice bez rukava. I to je to, mislim. I evo da odjavim vlog. Hvala vam na gledanju. Pretplatite se. Sad zvučim kao svaki youtuber, kao pretplatite se. Hvala vam na gledanju i vidimo se u nekom drugom videu. Slobodno mi pišite što biste voljeli gledati, da ne gledate samo stalno kupovine i holove. Iako se ja trudim ubaciti tu i tamo koji je recept, ali ovi mafini su stvarno fantastični. Znači, probajte ih, nećete poželiti. Ne morate nužno staviti toliko borovnica kao ja. Ja sam htjela staviti samo što više da mi ne stoji u frižideru jer ona propadnu. Ali
Ali slobodno vi stavite drugo voće, samo mene nekako ti mafini sa borovnicama su najljepši, tako da eto. I očekujte u nekom od narednih vlogova da snimam opet te mafine, ali neću snimati recept, snimit ću samo završeni rezultat, tako da vidite kako lijepo izgledaju kada se stave u prave kalupe. Eto ga, to je to, hvala vam na gledanju i vidimo se u drugom videu.